njima oženjiti i udati. Ajde, vidite se. Također, nećeš navoditi koju ste ginekološku ambulantu. Tvoje divite ruke oženjeni i udati. E, ima. Ali malo. Ajde vi drugi što se ne znaju još to vidu veru. Dizajte ruke. Ima bih vas, ovdje treći što su nesustali. I tamo nije ovako. E, ali ne se sikirajte miskuć što se ne se turili još u veru. I na vas mi dođe crna nedelja. Kad bi zakačim prikoličku da ne bi mnogo ripa prednji trap. Vere, kad se samo sedim što me čeka, ja. Od prvu bračnu noć, pa kroz cel život. Od prvo do onoj zadnje celivanje. Mislim, kad ga sunete popu u bradu, da bi poruku ovako. Nego ja dođo, hoće da si tropom, a ne sam izmini predstavija. Ja sam Milarin, Milutinov pravnuk iz duboki Vidolje Jablanički okrug. Skraćeno nikam Mile, ali pomiče me poznaju po mojim nadimci, nego je od skraćeno bezbedi mena mojega. A i malo sam koliko hoćeš ti je nadimci. Da mi kaže, prvo su mi kali Mile Šrapci. Da. Ja sam ko malečak mnogo voleo da brkam sa žičke i sa eksteri po šteke. Tri put su me oklendeseno terali kod doktora. Dva put su me do kušu tako povalio džubrinje prebijena lajna. Da izvučem struju iz mene. Onda sam da mi kaže mi kali Mile Kočobija. Jer kao malečak sam mnogo voleo sa stručiki i udaram po stakle, po šope šajtne. I bio bih ga koliko sam ih prebao. I koliko te panje zbog koje sam izdajao. Pa onda su me vikali, da mi kažem, vikali su me i Mile Traban, ono je limuzinu. Traban, što sam mogao uvijek da se smrškam u njuma. Mislim, dok se poganci ne uvukoš u karoseriju. Izgledaš kako da nikad ne je bio. Od onoku limuzinu ostala samo osovinka. Ne nekog pod zakočenu, to gođuje po svinčiki. A mnogo sam ga voleo. Koliko sam kazni iz Pajtarnika. I da ne razvozim bez dozvolu. I ne znam da mi kaže, da li to stanalo od malečko kad sam ja onoj struje kad me pačala. Da li to je okuđi elektriku? Ili sam pa to nasledio od moga pratitog Milutina, koga su u onoj vreme još vikali i Mita Tojaga. Čim se za momči? O, odmah sam počeo da jurtam po selo, jao. Terao sam ga kjera i uzduži popreko. A najviše noćom, pa mi prikačiše dva nadimka, kod sam španski nobelovac. Jedi su mi kali Mile Vampir. I tije su mi sigurno spremali Glogov kolac. A domaćice su mi bili prozvali Mile Sultan. Od Milos. Svaki trenutak mojega bećarskog života imao sam po 5-6 devojke, pa kako? I sve su znali nazad rubali kompiri, ni dan ne smerali da dukne. Pa što se proču, ostali atari. Odi Bože, koja duša noj ti izdrži? O 48, 2 sata ne sam spaju. Koliko malo dušičku dok odmorim. Vikaše mi tatko na nisla. Polan bre, sinko, šta je to izrčkanje? Razbucajte se, jurte po selo ko bik. Vreme ti je da se skrati. Domaćin da bitneš. Da se oženiš. Jele te pa gomna pa se izmati. Pa što će tako s vaku rabotama? Ja kao smirija sam se, znaš, sedite kako smirovanje. Ja kako samo akumulator i da napunim. Pa opet nazad će se ženi, da sam nenormalan. Se stavio na trošak. Kad sam ih usopće same dodio. Tade servirano, a za džave. Pogledaj mi da. I ne bi se ja tu raju veru, ne. Još ne bi se ja tu raju, to kajete. Ter po ter, ter po ter, ter po ter. Ne magazina te i ludi kamen. Ma kakav kamen? Nagrza proti tektos kamina. Tu je padao, tu je ostao. Glavu više ne podigna! Jao! Ma ne znam da li nagradi na neku vrljotinu. Da li moji došli kod Mitu u vračaricu, ne znam što je. Ali ja u toj krsvetom iznanovit. Ma
Ko da mi očima zašto ti kupačavu, za budove način. Jao, taj Milomirka. Jao, kudegu sreto, jao. Bolje sam mnogi skršio na naši rasklimatani basavati nego što go sreto kad idu cigare da kupim u zadrugu. E, taj mi dođe dovoljno, taj Milomirka, onaj koji džokeste i fitness. Sa zelene krupne oči u bolu. A debele usta ponijete vajke u pinu. To je što moj merak pošteno. Ubala veše. Gledi, a kosetina od tvoj, do poja sam ovih nalaju. A lubenčik. Po kilo 2-300. Ko ja da sam ti pravio. E, a tebe štruka noge dukačke za glas. Pa kad stupne sve sebe sa sebe. Prozori podzobnije. Poneka Vila Ravijojla, konfitirka. I kako da mu prominem, a da ne gu črčnem. Pa ne sam ja od nije gejio. Duše, valja, veće maska prknava. Da ne kažem proniko ispod nosa. Ali računam, ne i mala puško, bo mu prodini kordoni. A veći se glavu pogonem od mene. Nema veze, mi će se u tvrstu ruku, ovo će se dovede u red. Milomirka, kude ga uvido i kude ne sretne, ovo je. Ali što ću, jedan pamet vikao na koji, drugi pamet vikao na koji, ali srce tu komanda. A ono vikao, Milomirka. I nije zadrug. I ja što, rešit će se žene. Znam da zbog tu i moju odluku, mnogi devojčici će riti u hladnu ravu. Ali ja sam znao, ako smo Mihali Sultan, da će morati da krši mnogi tu mrakno zajedno sa sjednom, kako je propisala i crkva i država. Ja rešim da se ženim. Ali kako to je da se opsti na moji žalostivi roditelji, što su se odavna prenadali. Ti se neki kažem on je put, ćeš logirat, pa te boj pa ganjini cel nečeg i zaličio. Reko, tu mora da nastupim taktički. Peše nedelja. Brali smo se u kuljicu kod jedan je televizor, posle ko zna ko je da je. Sedimo tu, da vidiš. Majka mi se zagledala, pa dok je nedelja, svi smo tu. Sve podsjeća na sreću. Majka mi se zagledala neku južno-latinsku seriju, pa rundavi rundavi. A tato mi se zamotaja tamo u krevet za četje i žmije ko stojka na jugovi. A ja sam ga zajašio jedno tronošće i kobajagi ga popravljam tranzistorče. A čekam da se zapodene razgovor da ga kažem za ženitvu. Trepu se vrčaja i stavljava baterije. Srešem pretupam u nija pedere što ima ono. Vidim ja ništa, nema, gledam, ne. Ništa niko da budem pokonkretan. Vikam, tato, vikam, da li da se ženim ili još da obuzujem? On kao, ustade malo, kad bi kao, ma da reče nešto. Pa vidim, to je tato nikad da li se ženim, ali da ne se ženim. Da nikad rik nič krene. Pa dođemo starče, pa kad se pošplito u odlom. Pa kak i nato ti veđe. Pa vidim, a što me sad pituješ kad vidim da sam neće to šaja? Ja kad mi kao ženite, vidim, sam mi dolje u tropče, ima vreme. E sad ako te ženi se, ako nećeš, i to mi briga. Jer u to nikakvu faj do tebe ne sam vidim jedno sad. I pođena kod je krevet. A vidim ga. Poramenca, divna ga ovaj tema. Sedna na ivito krevet. Ivika, samo mi je jedno krivo sinko, jer profitilija sam, ne znam još koliko će pred skrcama, da me doživeje u vnuka, nego ubačim se ruku u školu da ga vodim. Ja mi kao, sad je prilika da ga kažem. Napravim grupu oko ostalce, uzmemo predavce,